Za razliku od prošlogodišnjih, koje su počele polovinom avgusta meseca, ove godine Tešnarske večeri počeće nešto ranije i trajeće 7 dana. Kao što i sami znate, avgust je mesec koji je već godinama unazad namenjen nama kao gradu za organizaciju manifestacije Tešnarske večeri. I ove godine će biti održane od 7. do 11. avgusta. Pomerili smo taj termin na početak meseca iz prostog razloga jer i vremenske prilike u prethodnih par godina nisu nam išle na ruku. Imamo procenu da će ove godine nas vreme poslužiti i da ćemo sve programe koje smo planirali nesmetano sprovesti. Organizatori su ovoga puta planirali 4 velika koncerta, ali se još ne zna gde će biti održani. Mi smo već doneli planski neke odluke kako će te Tešnarske večeri izgledati što se tiče programa. Predstoji nam raspisivanje tendera. Sada mogu da vam kažem da koncepcijski, kada su koncerti u pitanju, mi ćemo imati 2 rock koncerta, jedan koncert izvođača narodne muzike i jedan koncert izvođača pop muzike. Nakon sprovedenog postupka imat ćete i imena ko će konkretno nastupiti. Što se tiče ostalih programa, znate i sami, imamo neki koncept koji negujemo već godinama unazad, jer i te Tešnarske večeri su prilika za sve umetnike koji rade i žive i u našem gradu ili koji su iz Valjeva potekli da dobiju priliku da se predstave na tim Tešnarskim večerima. Tako će biti i ove godine. Imaćemo i programe i za najmlađe dečije predstave i književne večeri, izložbe i tako dalje. Mi smo i prošli put razmatrali i možda mogućnost da te veće koncerte kada nam dolaze najzvučnija imena estradna na našu manifestaciju, razmatrali smo mogućnost da izmestimo na neki veći prostor, možda čak i na neki veći plato stadion itd. Ono što je nas stalno vraćalo na pozornicu, letnju pozornicu na Kolubar, jeste neka tradicija koju imamo. Naravno, mi kada sprovedemo tender i program, kada bude ozvaničen, mi ćemo prema tim izvođačima i razmatrati mogućnost eventualno izmeštanja na neku lokaciju i tih programa. Ali kada budemo imali izvođače, onda će biti procena i saveta gde će se koncerti i održati. Vrlo je verovatno da će, kao i do sada, na više lokacije u gradu i svi programi se održavati, čak verovatno ćemo i prostor gde nam je otvoren, u stvari treba da bude zvanično otvoren ovaj novi tržni centar i onaj parking, staviti možda u funkciju nekog programa. Ne mislim na koncert, neki veći koncert, daleko od toga ne, ali da ta neka dešavanja malo razvučemo po gradu i da nam ne bude sve skoncentrisano u tom Tešnjaru i u Knez Miloševoj. Iz gradskog budžeta za organizaciju 30. Tešnarskih večeri izdvojeno je 2.500.000 dinara, a po trenutnoj projekciji troškova 800.000 dinara manje će biti utrošeno u odnosu na prošlogodišnje, koje su koštale 4.300.000 dinara, od čega je 2.000.000 dinara izdvojeno iz gradskog budžeta, a ostatak novca obezbedili su donatori i prijatelji festivala.